kuhar tu. Dragi prijatelji, dame i gospodo, ovo je Goran Marković. Poslu kaže, tog čoveka ne treba predstavljati, ja mislim da svakog treba predstavljati, ali zaista, ako bi krenuo predstavljati Gorana Markovića, svega onoga što je on radio, a planirali smo da ovo traje sat vremena, to bi nam odzlo mnogo vremena, a mi smo u ovom ciklusu tribina u stvari namerili da govorimo o književnom opusu Gorana Markovića, ali nikako ne možemo da zaboravimo i njegov filmski opus, njegov pozorišni opus, njegov opus dramskog pisa itd. itd. Ali probat ćemo da sve to nekako svedemo u ovih sat i nešto. Ono što Gorana Markovića posebno vezuje za Vrnjačku banju, ja vam sad nam ispričam jednu priču koju nećemo ponoviti kad je davno dolazio da se leči u Vrnjačku banju, naravno jeste festival filmskog scenarija. Koliko se ja sećam, dobro se sećam, na prvom festivalu 77. godine tvoj film Specijalno vaspitanje dobio nagradu za najbolji dijalog, pa si onda 82. godine dobio prvu nagradu za najbolji scenarij za Variolu Veru, pa si 86. godine dobio opet prvu nagradu za Već viđeno, pa su onda bili neki filmovi koji si ti režirao, a dobili su nagrade kao Urnebesna tragedija Duška Kovačevića 95. godine, pa sad, koliko se sećam, poslednji put film o Petru Kočiću za koji se naravno pisao Vule Žurić. Kakve te uspomene vezuju za Vrnjačku banju? Eto da počnemo tako. Dobro, ti imaš bolju evidenciju od mene. Pa nemam baš neku, ali neku posvećenu. Pa ja se trudim da mnogo ne pamtim nagrade, jer je moj životno stanovište je da uspesi korumpiraju, a ne uspesi čeliče. Znači, ako hoćete da verujete nekim papirima i gvozdenim ovim statuama i tako dalje, i ako o tome počnete da vodite preciznu evidenciju i da se time hranite, onda ste gotovi. Treba da se ponašate kao da život počinje. I ja, iako sam već prilično mator, ja imam tu iluziju da još uvek bih moglo nešto da uradim novo i bolje i drugačije i tako. Tako da, mene vezuju za Vrnjačku banju razne uspomene, najviše za festival. Ja sam od prvog festivala ovde, kad je u bioskopu bilo, i strašno sam sa velikim uzbuđenjem pratio kako ljudi gledaju moj prvi film, iskreno. Da budem iskren, nisam baš mnogo verovao da će ljudi uopšte to gledati. Nisam znao kako će delovati to na ljudi. Imao sam strašne strahove u smislu da će to iko razumeti, da će to iko zanimati. Što je film jako dobro i ovde prošao, Specijalno vaspitanje, i to je za mene bila vrlo važna odskočna daska, ja sam posle toga dobio. Specijalno vaspitanje je bio jedan siromašan, skoro poloamaterski produkcijalni film, koji je bio sastavljen od samih entuzijasta i glumaca koji su igrali besplatno i tako. A onda je uspeh koji je taj film postigao meni omogućio da imam jednu vrlo dobru produkciju filma Nacionalna klasa, mojeg drugog filma, i tada me je zapravo krenuo. Tada sam ja u jednom dugom nizu godina imao konstantnu mogućnost da radim. Jer to je u našem poslu, znate, ovom na filmskom je jako teško održati kontinuitet. Makakav uspeh bio, makako ljudi bili ovenčani, dali nagrade i tako dalje, dešavaju se vremena kada odjednom niko više neće da vam da novac za film. A film je jedna skupa stvar i
potrebno je uvek iznova početi borbu za novac. Ne govorim o ostalim stvarima, stvaralaštvo, invencija i tako dalje. To su posebne priče. Govorim samo tehnički da je dosta teško snimati film za film. Čak bila je jednom izložba u kinoteci, bila je izložba tadašnjih jugoslovenskih reditelja i onda je, recimo, bile su to kratke biografije i fotografije na nekim panoima i onda je postala jedna statistika da je, recimo, onih koji su snimili od, recimo, ajde da kažemo, 500 jugoslovenskih filmskih reditelja, oni koji su snimili jedan film je bilo 300. Oni koji su snimili jedan ili dva filma je bilo 400. Oni koji su snimili 3-4 filma je bilo 50-60. Oni koji su snimili preko 5 filma je bilo na prste da ih nabrojiš. Znači, to je velika drama i zato su, recimo, dobri festivali, šta znam, publicitet, da odjednom stvorite klimu da vi treba da imate mogućnost da radite dalje. Da, ti si imao sreću od 77. do 89. godine, boga mi se nakupilo jedno 6-7 filmova, jel tako, krenemo od sabirnog, od specijalnog vaspitanja, nacionalne klase, majstora majstora, Evropska kramasta. Dobro, tako bilo kasnije, već Veliona Vera, pa Tajvanska kanasta, pa Sabirni centar 89. To je eto već, koliko sam nabrojao, 7 filmova, skoro svake 2 godine se snimao. Ali ako uđemo sad u priču o ovom tvom delu, o kojem ja želim da pričam, o ovom tvom delu karijere, obično pisci, reditelji kažu kao, pisao sam kad nisam mogao da snimam. Ali evo sad, kako smo rekli, ti si u jednom trenutku puno snimao, a ipak si pisao. Dakle, taj poriv ka literarnom iskazivanju? Moram da kažem da sam ja celog života pisao, odnosno pisao sam namenski. Ja sam spremao režije svojih filmova napismeno. Znači, ja sam detaljno pisao prvo, većinu svojih scenarija sam sam napisao, neki sam napisao po, ne znam, 12-13 verzija, recimo nacionalne klase, seća se u doba kad nisu bili kompjuteri, nego pisaća mašina, 6 papira, 5 indiga i mislim, to je bilo horor, jer 12 verzija puta 100-120 strana. Da, mislim da u festivalu filmskog scenarija postoji 9 tvoja verzija. Ja se sećam, da. I, znači, ja sam stalno pisao, ja sam stalno opisivao rečima ono što ću uraditi kao reditelj. I meni se stvorila jedna već, kako da kažem, navika da detaljno pišem o filmu koji radim. I onda sam, međutim, poznato je da kada pišete, onda se tako i naučite da pišete. Ne postoji drugi način da čovjek nauči da piše, osim da sedne i da piše. To mi je pokojni Žika Pavlović rekao. Čoveče, znaš kako postaješ pisac? Tako što ustaneš u pet ujutru, cela familija spava, sedneš za pisaću mašinu i radiš do 9, oni počeju da se krmeljivi bude, a ti si napisao već 5 strana. Dve rečenice ili 5 strana, da. Nema drugog načina, je tako. To je, da postoje, naravno u Americi postoje kursevi za kreativno pisanje, tako dalje, to su sve šarene laže koje služe za to da se proda nešto, da se proda neko znanje i neko iskustvo. Ali tu znanje i iskustvo ne znači mnogo. Pisati znači stvarno sedeti ispred papira ili belog ekrana i počinjati stalno ponovno. I ja sam iz tog pisanja, tog grdnog pisanja, dobio izvesnu, kako da kažem, rutinu ili lakoću ili pristupačnost rečima. Mada tu se sad odigravala jedna vrlo interesantna stvar. Ovo što ti imaš je moj roman, jel? To se zove roman. Ali, ja sam od početka posla kojim sam se bavio, od početka prvih dana režije, strašno se borio protiv literarnosti. To je za mene bio jedan bauk. Strašno sam se plašio da moji filmovi ne budu literarni.
stalno sam imao policajca u glavi koji je govorio ne, ne, to je literarno suviše, to nije film. I ja sam strašno vizualizacija, to je razne stvari koje nisu literarne. Literarne stvari su vezane za reč. A u mom slučaju ja rečima nisam verovao. Ja sam uvek, recimo, dijalog ili izgovorene reči smatrao isto tako važnim kao muzika ili kao šum tramvaja. Zato što je iza reči se na filmu krije glavna drama. Vi kad posmatrate glumca koji igra nešto i on nešto izgovara, vi zapravo ne slušate šta on govori, nego posmatrate kako on to izgovori i šta on zapravo misli u tom trenutku. Kada još poznate da retko koji čovjek baš govori ono što misli i da se iza reči uvek krije nešto sasvim drugo ili pomalo drugo, onda je to zapravo zlatni rudnik za kinematografiju i za vizualne umetnosti, a potpuno različito od literature. I ja sam, dakle, pišući stalno sam bio štur i nikada nisam hteo da u te opise rediteljske ubacim bilo kakav epitet, bilo kakvu figuru, bilo kakav ornament literarni, verbalni. Uvek sam smatrao da je potrebno samo da budem sveden na ono što se vidi i što se čuje. Ja? Tako da, kažem, ja sam od početka se borio protiv literature. Na neki način. Krenuoći od ove knjige, to ti je bila, posljednja knjiga Gorana Markovića za sada, zove se Beogradski trio, ono se prošle godine pojavilo, koliko ja znam, 2018. Da, 2018. Ali ovo je četvrto izdanje koje ima biblioteka i ono je zanimljivo po mene iz nekoliko razloga i u stvari govori o tom tvom književnom vjeruju, da upotrebim taj izraz. Dakle, ja kad dočitam tvoje knjige, ja ne znam koliko izmišljaš, a koliko je to stvarno, što mislim da može da ti bude kompliment. Dakle, ova knjiga govori u stvari o boravku Lorenza Darrella, autora Aleksandrijskog kvarteta, i da mislim da je i ovaj naslov verovatno implicirao aluzija na to za vreme, u vreme posle Drugog svetskog rata kao činovnika britanske ambasade u Beogradu, tako je, i što je istorijski fakt, ili tako. S druge strane, ti ovde imaš jedan dnevnik i neke izveštaje Foreign Office-a i neke špijunske varijante i pisma i tako dalje. Zanima me koliko tebi taj fiction faction znači u literaturi u kontekstu ovoga što si malo pregovorio da si filmove radio gde ne budu literarni. Pa, ovaj urednik koji je pročitao ovo rekao je da je ovo prva knjiga koju je pročitao da nema nijedne reči autora. Ona je zamišljena kao epistolarni roman, znači sastavljen od raznih stvari, dokumenata, pisama, dnevnika, saslušanja, zapisnika i tako dalje, ali nema nijedne jedine rečenicu koja autor zapravo iznosi nekako svoje osjećanje ili neko svoje mišljenje. I to je, ali to je proizišlo iz ovoga o čemu sam do malo pre govorio. Ja sam skupljao skoro 30 godina materijale za temu Golog otoka i pokušavao sam nekoliko puta to da snimim ili da nekako uobličim i nije mi uspevalo. I dva puta sam odustajao i onda sam na kraju, kad sam već drugi put odustao, pre par godina sam naišao na jedan kratki roman Lorenza Darrella koji se zove Beli orlovi nad Srbijom. To je špijonski roman ne bog zna kakvog kvaliteta, rekao bih čak niže razrednog kvaliteta, ali od Lorenza Darrella. I ja sam pročitao taj roman i utvrdio sam da je glavni junak nekakav britanski obaveštač, špijun koji boravi u Beogradu sa nekim zadatkom da neku monarhističku organizaciju oživi. Ja sam iz toga zaključio da je Darrell bio špijun, da je bio obaveštajac. Što je logično, zato što su svi ti, on je bio ataše za štampu u Britansku. Ataše za štampu čita i špijun. To je u svim ambasadama u svetu, i tako kulturni ataše, to je špijun takođe. Znači, on je bio špijun. I ja sam
Moja žena ima jednu rođaku koja je u Londonu na doktorskim studijama i ja sam je zamolio da malo se raspita Darrell. I ona mi je rekla kako Darrell uopšte nije mnogo cenjen u Britaniji. Jednostavno, onda je rekla da ima potvrdu da je bio obaveštajac, ali recimo i drugi umetnici su često bili obaveštajci. Ja? To sam čak citirao i ti. Orwell je takođe bio, radio kao dostavljač MI6. Čuvena je njegova lista kriptokomunista u Velikoj Britaniji. Znači on je dojavljivao ko su komunisti među njegovim kolegama u Velikoj Britaniji. Orwell, možete zamisliti. Kakva kontradikcija u vezi njegovog dela. Uzgred. To je još jedan dokaz da treba razlikovati autora od dela. Ja znam jako mnogo genijalnih umetnika koji su teška džubrat i znam takođe mnogo divnih ljudi koji nemaju talenta. Znate, tu je, kako da kažem... Treba napraviti distinkcije. Dakle, ja sam, kad sam našao tu knjigu, sam pomislio, a šta kad bi, recimo, pošto već nisam uspeo da napravim ništa od toga, da tu hroniku tog užasnog događaja, zbivanja, veoma dramatično, nisam uspeo ni u što da pretočim, pomislio sam, šta ako bi glavni posmatrač svega toga bio neko sa strane, neki stranac, neki čovjek koga to ne interesuje ili ne razume. I onda sam obrnuo celu stvar i Goli otok sam izbacio kao glavnog junaka i ostavio sam ga kao milje u kome se sve odija. Za glavnog junaka sam uzeo Darrella i izmislio sam još dva junaka, jednu ženu i njenog muža i napravio tu ljubavni trovo i onda je počelo da se odvija nešto što je meni znači, jako na srcu, a to je melodrama. Ja smatram da je melodrama kraljica svih žanrova i ja jako volim melodrame da gledam, čak mi se dešava i da neki put i suzu pustim kad u srce parajuću scenu u melodrami. Zašto? Melodrama je, zapravo ona je ne samo žanr za sebe, ona je imanentna i u ostalim žanrovima. Vi možete imati thriller sa elementima, kod Hitchcocka imate često thriller koji ima melodramske elemente, jel? Ili socijalna drama sa elementima. Melodrama je nešto što drži emotivno celu stvar koherentno. I zašto? Zato što svi mi zapravo imamo... Šta je melodrama? Da napravim, pošto sam ja bio i profesor celog života, pa sam ispitivao studente šta je melodrama. Najkraća definicija melodrame je osujećena ljubavna veza. To je najkraća definicija melodrama. Dakle, kad ubacite u tematiku Golog otoka i tog užasa nešto što je melodrama, što je ljubavni zaplet, trougo i tako dalje, odjednom to počinje da radi samo za sebe i počinje da gura onaj Goli otok sa strane i da se probija kao motiv vrlo, vrlo snažno. Tako da sam ja posle godina provedenih nad svedočanstvima u Golom otoku, zapravo batalio uglavnom sve što je i počeo da... Kucanje kamene i nošenje tregača. Da, pa ne, dobro, sve je to milje, sve dekor, ali suština nije to, nego suština je dvoje se vole, treći smeta. O tome je cela stvar. I tako da sam ja, kažem, onda sam, kad sam rešio da napravim knjigu, onda sam pomislio da imao sam sve te dokumente, ali onda sam ih zaboravio. I kako sam konstruisao melodramu, onda sam počeo sve više da izmišljam. I sve više sam počeo da falsifikujem postojeće stvari. Počeo sam da spajam likove, ja sam imao potresno svedočanstvo, ali onda sam dva svedočanstva sjedinio u jedno. Pa onda sam likovima koji nisu izvršili samoubistvo, stavio da izvrše samoubistvo i tako. I počeo sam, dakle, ta fikcija je počela da nadjačava dokumentarni aspekt cele stvari. Ja sam na kraju potpuno batalio dokument i počeo sam da se slobodno krećem po tome. Odjednom sam bio oslobođen
Nemam obaveze da kažem šta je tačno bilo. I zapravo sam ja, a možda čak 90% ovih dokumenata, apsolutno izmislio. To se mnogi čitaoci ove knjige su užasno razočarani. Kaže, pa kako, pa čekaj, a Dragica, zar ona nije pravda? To sam ja izmislio Dragicu. A ovo i nju sam izmislio. Ali reci mi sad... Koča Popović nije nikakve veze nikad imao sa Lorencom Darevom. Ja sam izmislio tu već. I tako dalje, i tako dalje. Da, ti pominuješ i stvarne likove i ovo, ali ti, ono, kad kažeš da je ovo roman gde pisac nije ništa rekao u prvom licu, imaš na kraju jednu takođe izmišljenu fusnotu o tvom ocu. Da. Kako je on bio na operaciji lica u Londonu, što da rodno nije tačno ili je bio, i onda je naleteo na neku priču. Ali nije naleteo. I tako dalje. Pa dobro, to je, kako da kažem, to je, meni, ja sam ceo vreme se uzdao u licenca poetika. Licencija poetika. Da, licencija poetika da bi daje dozvolu da to radi. I dogotovo... A to je najzanimljivije u svim tvojim knjigama. Ja, evo sad da se vratimo, recimo, na ajde, preskakat ćemo. Tri priče o samoubicama. Dakle, ja sam to ponovo uzeo da pročitam i sad imaš onu srednju priču koja je u stvari, ajde da budem slobodni, treatment filma Variona Vera, jel? Da. I sad ti tu imaš onog doktora Đukića ili već kako se zove, Đurić ili šta je znači. Nemam se. Ali sad ti je to nevjerovatno, to je onaj lik koga tumači Rade Šerbeđera u jednom od tvojih najboljih filmova. Sad moram da budem malo ovako patriot, ja sam upoznao doktora Žarka Đurovića koji je jedan od petorice preživelih iz motela Tri ruže, koji je onda bio iz obližnog sela, pa ga je moj pokojni otac znao, i koji je preživao Valioru Veru Rečići, kad sam ja jednom pitao 75. godine već kad je bilo kako ste to uspeli doktore, a on kaže, znaš šta, kaže, nisam uspeo da probam sva pića, a bilo mi je žao da ih ne probam, šalio se. E sad, taj doktor mi je ličio na to. Šta je prvo nastalo, hoću da pitam, da li je prvo nastala ova priča koja se pojavila u sjajnoj knjizi priča, tri priče o samoubicama, ili je prvo bio scenarij za Valioru Veru? Pa, nijedno ni drugo. Prvo je bio materijal, kao i za ovaj. Ja sam skupljao materijal, pa sam posle toga je trebalo da reši šta ću s tim da uradim. Ja sam, međutim, sa Varionom Verom je bila vrlo interesanta stvar. Ta epidemija jedne iskorenjene tropske bolesti koja se odigrala 72. godine je bila striktno skrivana. Istina o tome je užasno bila zataškala. Ja sam film snimio 10 godina kasnije, 82. godine, i proveo sam godine pokušavajući da shvatim šta se to zapravo desi. Znači, nisam izmišljao, nego sam hteo prvo da iščaprkam šta se tu zapravo desi. I onda sam pronašao dvoje lekara, jednu ženu i jednog lekara drugoga, koji su bili učesnici toga i oni su rešili da mi ispričaju. I to je bilo do te mere, kako da kažem, impresivno da ja nisam njihovu priču mnogo čak ni modifikao, za razliku od ovoga što je celokupna izmišljotina. Beogradski trio Variola Vera nije velika izmišljotina. I ja sam, onda su mi ispričali neverovatne stvari o tome, o ponašanju ljudi, zapravo ceo film nije o bolesti, o infektivnoj bolesti, velike boginje, nego je film o tome šta, kako se ljudi u takvim okolnostima ponašaju, šta se dešava s ljudima. I nije film o medicinskoj bolesti, nego o bolesti društva. Ja na neki način, kad sad sve to unazad rekonstruišem, ja mislim da je to jedan od prvih pokazatelja, ta 72. godina, da s tom zemljom koja se zvala Jugoslavija nešto nije u redu. Da će se desiti nešto. To je bilo jako, to je skandalozno bilo. Pazite, vi u sred Evrope imate epidemiju iskorenjene tropske bolesti, zatvorene gradove, karantine, prisilno vakcinisanje, jedan totalna kolaps jedne zemlje, jel? U sred Evrope. To, i ako tome dodamo ono što je bilo
u bioskopu 20. oktobar, onaj ustaški atentat i postavljanje bombe, to su bila dva veoma jaka signala da se nešto se, ja naravno nisam to mogu da shvatim, ja sam to shvatio sa ogromnim zakašnjenjem, ali to su bila dva jaka, velika znaka da nešto se ljulja u toj Jugoslaviji, nešto temelji su uzdrmani. Ja? I onda sam ja taj film napravio, dakle, a onda sam zapravo, kada sam sastavljao ove tri priče, to su pričice koje sam imao u kompjuteru. Onda sam pronašao, kao što ti kažeš, sinopsis ili vidim, storyline za film. I onda sam ja to obradio naknadno i dao mu jednu zagonetku koja ne postoji u filmu, koja je literarna i koja je drugačija. Jel? Tako da je ovo nastalo posle filmu. Da, ali je zanimljivo da kad se film pojavio 82. godine, još uvek se gotovo ništa nije znalo o toj. To je bila jedna velika zavera sa ćutanje. Ja sam vakcinisan kao i ti 72. godine, nije se mnogo pisalo. Mi tek smo skoro saznali da se taj čovjek zvao, mislim, Ibrahim Hoti, koji je došao, ti si mu dao film, imao Redžepi, da je imao tu frulu i tako dalje. Mislim da je te film postao paradigma u stvari i pored toga što to priča o društvu, nam otvorio oči o tome šta se dešavalo s 72. godine. Zavisi, to naknadne pameti su čudo. Dakle, taj čovjek je bio, Albanac koji je bio na Hadžiluku, on je na Hadžiluku negde kupio neku frulu i duvao tu frulu, a tu frulu je prethodno duvao čovjek koji je zaražen od variole i tako je počeo taj lanac. I ja sam mu, naravno, izbrisao ime, ja sam mu izaboravio ime, dao sam mu ime prvo koje mi je palo na pamet, i onda su, recimo, kritičari, seća se Polimac iz Zagreba, mi je rekao da sam ja srpski nacionalista i šovinista zato što sam glavnom negativcu koji donosi zarazu dao albansko ime. Ja sam se držao fakata. Ja sam se držao fakata, ali stvarno bio Albanac. Ali u filmu nema ničega što bi ga na neki način, naprotiv, ja se osjećam sa tim čovekom, njegova smrt je stravična. Kako da kažem, on je moj junak. Mislim, to je bilo, ali, na primer, glavni negativac je trebalo da bude jedan, izvini samo, imam neki problem s kukom, pa moram da se premešta. Glavni negativac je bio u kraju hodnice i tu su mi ova dva lekara ispričali čudesne stvari o njemu. I ja sam, ja sam otišao i njega sam saslušao da ne ispadne da bude rekla kazala i tako dalje. On mi ispričao neku potpuno desetu priču. I ja sam poverovao i dvojice lekara i napravio sam priču koja je on u centru kao kukavica, kao čovjek koji sebi daje gama globulin i tako dalje. I onda tu ulogu je trebalo da igra Branko Pleša. I onda je noć pred snimanje, to je najteže snimanje u mom životu, to je bilo ta variola vera, nikad ništa teže ne snimanje. Noć pred snimanje, on me zvao Branko i rekao mi, znaš šta Gorane, moram da ti kažem nešto, kažem molim. Ja ne mogu više da igram Nemce. Šta to znači? On kaže, pa znaš šta, mene stalno uzimaju da igram te negativce Nemce. Ja ne mogu. Pa šta to znači? Pa kaže, ja neću da igram. Pa kaže, Branko, ali sutra imaš snimaj. On je rekao, nažalost, spustio sam šanicu. Ja sam srećao da imamo oca. Nazvao sam oca, rekao sam, tata, sutra imaš snimaj. A šta igram? Ja kaže, pa objasni ću. To je bilo tako stvarno. Dakle, oko tog filma su bile teško se rađa taj film. Užasno, mislim, jel? Ali se na kraju je, i dan danas mi prilaze ozbiljni ljudi koji kažu, ja kad sam gledao kao dete sam se plašio i češao sam se cele noći, užasne sam traume imao od tog filma i tako dalje. Da, taj film i dan danas ima ekspresiju i tu ti neko me komplementira, mislim da to zaista. Zanimljivo je. Taj film sam prikazao na Kolumbiji univerzitetu, tamo sam u to doba bio nešto kao visiting profesor kratko vreme.
I prikazao sam američkim studentima ovaj taj film. I oni su, i kad smo počeli da pričamo o tome, ja sam im rekao ovu rečenicu koju sam malo pre rekao, da to nije film o medicini, nego je to film o bolesti društva. Oni su me gledali zbunjeno. Čekajte kako bolest, gde ima to bolest društva? Tamo ima neki bolesni od te zaraze. Ja kažem, ali nešto što je alegorija, morate razumeti da mi smo u socijalizmu, smo se bavili alegorijama, metaforama, sistemom znakova koji su davali do znanja. Oni to uopšte nisu razumeli. To kod njih, u njihovu kulturi uopšte ne postoji. Tako da sam ja, mislim, ja sam stvarno, jedno, kad sam otišao na atinske aerodrome, kad sam tvrdio da se one kolica za prenos bagaža zovu metafora, rekao sam, doviđenja, neću više bilo se bavio. Dobro, sad si mi dao šlagvort, ali kad si ispričao da si bio gostujući profesor u Americi i upravo si govorio o ovom filmu koji se, bar meni, jako sviđa, pošto idem unazad sa tvojim knjigama, jedna jako zanimljiva knjiga, to je neka vrsta epistola od romana Izmišljeni život, to je tvoja prepiska sa čuvenim pisem Milanom Oklopčićem ili Mikom Oklopom koji je bio u Americi, a ti si bio ovde. I dakle, u jednoj od tih priča, ako se dobro sećam, u jednom od tvojih mailova stoji ta priča da si ti bio profesor, jer si tamo doživao neku vrstu romanse sa jednom ženom, pa zbog neznanja jezika je bilo problema, pa mu ti trajiš reći. Je li to izmišljena priča? To je izmišljena. Koliko je to tačno? Tipično, ne izgubljeno, neko zagubljeno u prevodu bi moglo da živi. Izbrisano u prevodu. Ja sam bio tamo u Njujorku nekoliko meseci, upoznao sam jednu ženu koja je bila profesor engleske književnosti, koja je došla tamo na što se leči i tako dalje, i koja je zapravo bila jedna od najvećih stručnjaka za engleski u Sjedinjenim državama. A moj engleski je bio bedan. Tarzan English. Da. I svaka vrsta mogućnosti da nas dvoje stupimo u neku dublju vezu je bila izbrisana činjenicom da mi ne možemo da se sporazumemo. Ja mogu sa svojih par stotina reći da je objasnim osnovne stvari, ali ona koja je izdavala leksikone, poetske leksikone i tako dalje, koja je bila najveći američki stručnjak za engleski jezik, je bila jednostavno nema. I onda sam, ja sam se okrenuo posle toga i otišao sam u... I tu ima jedna ovako pikanterija, ona je meni napisala par pisama i ja sam je napisao, izvini, moj engleski je do te mere mizeran da ja ne mogu s tom da se dopisujem. Nemoj da mi pišeš. I onda je posle par meseci meni došlo pismo na srpsku. Ona je žena sela i naučila srpsku. Ali dobro, sve je to bilo naravno osuđeno na propast i onda je nestalo iz mog života. Ja sam tu i tamo išao na internet pa video šta radi, neke nove knjige. I onda sam Miku Oklopa zamolio, što on bio u Kaliforniji, rekao sam, znaš šta, ajde probaj da je nađeš. Elizabeth Karen Gordon se zove. Zvali smo je EKG. Probaj da nađeš EKG. I onda je on napravio jednu, kako da kažem, tu istragu. Istragu radi. Nije uspio da nađe. I ja do dan danas, svaki dve godine odem na internet i kažem, gdje bi izašla nova knjiga. Dema, gde živi. On je čak našao i njenog izdavača i zamolio da li može neki kontakt, rekao ne. Dobro, Izmišljeni život, ta tvoja i Mikina knjiga, ima li tu nekih izmišljotina ili to zaista ne je vaša prekoja, to je fotografija čista? Pazi, ja čovjeka nisam zapravo ni poznao. Vidio sam dva par puta na televiziji i on je otišao evaluirat tamo. I ja nisam znao, na primer, da je on bio bolestan, da mu amputira na noga i tako dalje. I nekako sam, iz nekog razloga mi je neko dao njegovu e-mail adresu i ja sam počeo, i mi smo počeli da se dopisujemo i počelo da se rađa neko fiktivno prijateljstvo. I to se razvilo, čak smo imali neke svađe i tako dalje. Ali uglavnom je to bilo vrlo interesantno kako smo mi razmenjivali. On je živeo tamo, ja sam živeo ovde, on je
patio strašno što je migrant i što je on je čuborac i ovaj patio za tog čuborom strašno i tako. I onda je jednog dana samo žena njegova javila da umre. On nije tome pridavao veliki značaj, ali to je bilo očigledno dramatično, njemu su ocekli nogu, pa je to, gangrena je napredovala, on je bio šećeraš i tako. I, ovaj, jednog dana, i onda, kad je ona meni javila da je umro, ja sam utvrdio da imam u računaru, ne znam koliko tih pisama. Pomislio sam, niko ništa, on je bio veoma popularan pisac, California Blues. Kultna knjiga, da podsjetim mlađe. Meni je bilo nekako žao da on tako prekine svoj... A ipak je u tim e-mailovima je bilo svašta, on je vrlo lepih misli, to je bilo vrlo interesantnih observacija. Meni je bilo nekako žao da se to tako, da ja pritisnem delete i zdravo. I kad to više niko neće ni pročitati, ni videti. I onda sam odao kod Havovića i rekao sam i one pogledu i rekao da. Izbacio sam samo neke stvari koje su bile suviše privatne i koje bi mogle da vređaju porodicu. Dobro, ali sad dolazimo opet, dobro mi daješ lagod, da se ti ozbiljan čovjek. Do jedne knjige koja mene jako drago, to je kratki roman Male tajne, gde se upravo govori o nekim, ajde da kažemo, intimnim, privatnim stvarima, da se govori o profesiji pod jedan, ali s druge strane i o tvojim roditeljima i njihovom okruženju. I tu je u meni ono, vrhunac tvoje fiction dramaturgije. Dakle, oni ljudi koji znaju nešto o tome šta se dešavalo i ko su bili ljudi koji su pre i posle rata pravili glumačku scenu u Srbiji, prepoznaće likove, ti su im dao potpuno druga imena, a i tako da se to može čitati kao potpuno neutralni roman, ali se u stvari... Pa dao sam mali trak, sam dao što sam objavio fotografije i glumaca sa izmišljenim imenima. Dobro, ja moram da te pitam... Ko je Olivera Marković ili Bata Paskaljević ili... Da, u ovoj knjizi ko zna može prepoznati Goranove roditelje Olivera i Radeta Markovića, Sovi Jovanović, Batu Paskaljevića, Gutu Dobričanina i tako dalje. Meni je, sad koristim javno, onda mogu to te pitam i posle, ali mislim da će biti zanimljivo kao šlagvor za početak. Jedino nisam mogao da prepoznam ko je lik koji se bavio fiskulturom i bio golman, da li je to bio Seva Belić, sin Jovana Belića slikar. E dobro, sad sam i to rešio. Kako si došao do te knjige koja je prilično intimna? Takođe sam hteo da otrgnem zaborav u neke stvari. Ja sam odrastao među glumcima, znači ja sam rođen u pozorištu i, kako da kažem, cijel moj život je bio glumačko okruženje. Imao sam posebna osjećanja prema glumcima. Naprimer, ne znam, toliko sam amator da kao detetu je mladi glumac Ljuba Tadić od prve plate rekao, aj šta ću da ti kupim? Ja sam ovaj, kao vrhunac želja koje mogu, mislim, rekao, jedne gumene čizme u Boru. I on me odveo i kupio. I od prve plate, kad je prvi put dobio plate, kao glumac. Prema tome, ja sam, kako da kažem, znao sam jako dobro te glumce i onda su one kolale te priče o tome šta je to bilo, kako je to začetak te grupe koja je napravila tada Beogradsko-dramsko pozorište. I onda su pričali tu celu priču o tome kako su oni pre rata zapravo počeli da se kupio, da ih ukupljao jedan ekstravagantni milioner. Kome sam ja, Petar Radovanović, kome sam ja izmislio celokupnu biografiju, nije bilo nikakvog traga. Ova fotografija, to sam kupio u nekoj starinarnici u Beogradu, neku fotografiju nečije. I stavio sam Petar Radovanović. Tako da sam napravio, tada sam još počeo da se bavim falsifikovanjem stvari. Dakle, Oliveri Rade Marković nemaju sina, nego imaju blizance. Sebe sam podelio u muško i žensko, androgino sam se presekao, i tako dalje. Znači, zabavljalo me to sve, i onda sam, pišući tu, zapravo ovo je za neku godišnicu
Beogradsko-dramskog su me zamolili da, da napravim. Ja sam to napravio i ovaj, u to sam uneo sve ono što sam osjećao prema glumcima i čega sam se setio. I mislim da je to dosta dobra, kako da kažem, dosta dobra pouzdana zapravo. Iako su postoje falsifikati, iako taj Petar Radović nije ovaj sastavio. Ali postoje i fakti. Postoji, postoji to, ta, kako da kažem, početna, početna poštena inspiracija namera. I početna namera i jedna ljudska ili sentimentalna ili, ili osetljiva potreba da se to zabeleži. Jel? I to je to. Je to jel? I mislim da od svega mi je najdraže što sam ovo napravio, sam otrgao zaboravu nešto što bi sigurno otišlo dođevo. Bili živi da li vele i radi kada ovo knjiga? Ne, moja majka je već bila grdo bolesna, nije bila svesna, nije mogla da čita. A otac je pročito i rekao, ovo je mene zapanjilo. Pa znam, kaže, nije sve tako bilo. Izvijeni, molim. Ali Vera takođe bila, pa i rade, ali Vera Čarst je bila gost u Ljudske banje, sveće, nema priča sa Pogorom, skoro ovaj, neko je pre 20 godina štrajkovo glađu, što bi rekao šo iz glađu, u, u restoranu Istve, mi smo sedeli u Zvezdi, kod evo, posle neke predstave, ja dolazim s toga i sedam sa Oliverom i kažem, štrajkovo je čovjek, kaže, nećemo ni mi da jedemo, nećemo da jedemo, ne i ona tu, to ne bi radio, naravno. Naravno... A šta je štrajkovao glađu u restoranu? U restoranu, ali je bio neki, tamo nešto je radio, pa ne znam, malo kao to, onako još, još teža varijanta. Dobra sela, da štrajkuj glađu neku u restoranu. Ajde tako kad idemo u nazad, ovaj, u ovom tvojom širom delu, malo pre sam u stvari skapirao da tvoj film Majstori, majstori proveravao se, nikad nije bio na festivalu filmskog scenarija, što je grdna bruka za sve nas koji smo radili. Ne znam kako se to desilo, to je film iz 80. godine, je li tako? Ja mislim da se taj film završio nekako ono kao bio u julu. Tako nekako i nije bio gotov. Ili šta ja znam, a onda iduće godine je bio, bio već film od prošle godine. Da, vidim da ga nije, nije bilo to, to mislim, ko nije gledao i ko ko ne zna kako Olivera Marković malo prepominje na priča o ekskurziji u, u Italiji ili kako Berče prekupio pesmu Brane Petrovića Majstori, majstori ili kako ovaj, Zoran Amirović kaže ovaj oraje, oraje. A sad nema, ne, ne govorim o tome, samo govorim kako se, se to sve de, de, dešavalo. Mnogo kasnije od toga, 12 godina, ti si, vraćajući se unazad u svojim knjigama, ti si napravio film koji dan danas možda najpopularniji, iako možda nije tvoj najbolji film, to jeste film Tito i ja. Da ste u čudnim godinama, 92. godine, znamo verovatno svi šta se dešavalo, i to je jedna nostalgična priča koja se ovaj, reperkutovala i u knjizi. Danas sam ti tražio, da li možda imaš, ja od svih tvojih knjiga imam sve, ali nemam tu knjigu, ti kažeš da ni ti, da ni ti više imam. Šta je prvo nastalo, knjiga ili, ili, ili scenarij, opet te pitam to pitanje? Pa opet je nastalo nešto između. Opet je nastalo, kako da kažem, jedna priča koja je potpuno nevezana. Ja imam takav, takav, kako kažem, znači, zanimljiva, recimo, sad ću da odem malo unazad. Ovaj, ja sam od prve pojave računara sam se strašno naložio na računare. Od uvek sam imao računari, dan danas imam gomilu računara i haker sam vrlo vešt i tako dalje. Ne umem da popravljam mehanički, ali umem da hakujem. Ali tada se pojavio, to je bilo 87. godine, 86. se pojavio prvi računar, personalno je ovako zvao se Spektrum. To je bila jedna ovako mala ta, kao ova knjiga, malo veća, sa tastaturom. I ona se povezivala na televizor. Televizor je bio monitor, a memori, memorisalo se u diktaf, zvučnije memorije. Znači, vi nešto napravite i pritisnete save i ono pošalje zvučni signal u, u taj diktaf. Kad hoćete to da prizovete, vi pustite diktafon i on pusti taj zvučni signal i vi imate računaru ponovno. To je bio spektrum. Znači, krajnji primitiv.
I u to vreme se pojavio prvi program za pisanje, screenwriter. Pošto ja bio manijakalni pisac, pisao svoje scenarije, naviknut na raznorazne daktilo iskušenja, ja sam rekao, moram da nabavim taj, i nabavio sam taj, zvao se screenwriter, taj prvi program za pisanje. I onda sam seo tako i probao sam kako idu ta slova i sve to. I onda sam rekao, moj da probam nešto da napravim. I tako je nastao scenariju za Već viđeno. Dakle, kao neka vrsta, taj računar je bio neka vrsta psihijatrijskog kauča. Tako je iz moje vizure. Jer je govorio o jednom umetniku koji je malo čudan, koji je skrenuo i tako dalje. Ja sam od uvek me fascinirao činjenica da umetnici, ako ne odu ka nečem što je jako pozitivno, jako vredno u umetničkom delu, mogu da skrenu na nešto što je destrukcija. U to vreme se sećam da je bio neki, kao i sada, neki događaj kriminalistički, da je neki profesor solfeđa na Banovom brdu ubio nastavnicu klavira i njenu majku i je čovjek došao kući i zatekao mrtvu majku, mrtvu sestru i obešenog profesora solfeđa u kupatilu. Ja. I kako da kažem, mene je ta priča sa tim profesor solfeđa. Da li ima pitomijeg zanimanja o tome? Koji uzme i izmasakrira celu jednu porodicu. Mene je ta ideja, to sam imao jedinu u glavi kad sam počeo. I onda sam počeo to da pišem i to je samo od sebe izašlo. Taj ogled o tome kako taj strašan naboj koji umetnici imaju, ta energija i taj adrenalin može da skrene u nešto što je apsolutno destruktivno. Na kraju krajeva, poznati profesor Slava Tabaković na Likovnoj akademiji je odbio celog života da uđe u komisiju prijem. Sve zbog Hitlera. Da, evo ispriču si pojem. Zato što je, i onda smo rekli, pa o čemu se radi profesor? On rekao, znate šta, 23. godine na Bečkoj akademiji se pojavio, Likovnoj akademiji se pojavio kandidat Adolf Hitler. Ne želim da, nije primljen. Ne želim da preuzmem odgovornost. Znači, da je primljen, on bi možda slikao one njegove akvarele. I sve bi bilo drugačije. Nas bi bilo nekoliko miliona više, ko zna šta bi bilo, jel? Prema tome, to je mene fascinira, a to sam ja, kako da kažem, tu, zašto sam to počeo? To si počeo zbog Tita i ja. Kako da dođemo do toga? Da, Tito i ja sam ja, kako da kažem, to je apsolutno autobiografski film, mislim. I to je poslednji film koji je snimljen u Jugoslaviji. On je još, sećam se, sa tom decom smo bili na Fruškoj gori i snimali smo. Nismo više, već mogli da putujemo u Hrvatsku, tamo je počelo. Mali Kumrovec, jel? Da. I onda smo pravili Kumrovec kod motela 1000 ruža. A na Fruškoj gori smo snimali Zagrebačku goru i tako dalje. Zagorje, jel? I onda se seća se da smo dok smo bili s tom grupom deca, gde su počeli da lete avioni, to su bili avioni koji su išli na Vukovar. Znači, bilo je strašno dramatično. I, znači, u toku tog snimanja tog filma se bukvalno raspadala Jugoslavija i počinje rat. I ja sam se držao tog filma i te autobiografske priče, te tralala, kako kažem, tog zapleta, sam se držao kao pijan plota da se spasem užasa koja očigledno počinje. I mi svi koji smo to radili smo potpuno bili na neki način izopšteni iz svega toga. Znaš ti, to je moguće, moguće kad se bavite filmom i umetnošću, da pobegnete u nešto što vas potpuno spase od svakidašnjice. Znači, kad pogledam recimo istoriju filma, filmovi koji su se snimali 41. 42. godine, Hitchcock, Orson Welles i tako dalje. Casablanca i tako dalje. To su divni filmovi koji su se snimali u užasnim vremenima. Tako da, eto, to je moj, kako kažem, Tito i ja je bio moj beg od
Naravno, sve te beleške sam ja ranije, knjige nastala ranije, pre filma, odnosno nije bila knjiga, nešto, su bile moje beleške, da, kao i uvek, neartikulisane i ne znam čemu će da služe, i onda sam snimio film. Pa sam na kraju sve to složio i pošto film imao užasan uspeh i jako je bio popularan, onda je na naš jedan izdavač i rekao, ima što, i sam rekao im, daj da to izdam. U jednom tekstu, dok si pisao fantastične kolumne u Politici, a dugo si pisao i onda si na tom ti zaista odajem priznanje, posle jednog, čak ne znam kako bi nazvao napada Gorana Kozića, u istom listu prestao da pišeš, napisao opuštenu kolumnu. U jednoj od tih divnih kolumni si napisao da ne možeš sebi da oprostiš što se nisi setio Selenita u Topčiderskom brdu, ovaj, da ubaciš u film. Da. Šta su, ja se sećam toga, ali mnogi ljudi ne znaju. Pa gde se kako, to je vrlo nešto nesvesno, ne znam ja šta. Seleniti su bili jedna perverzna organizacija, rekao bih, u titoizmu. Naime, to su bili izbor najboljih pionira od najboljih koji su bili predviđeni za sletanje na mesec. To su Seleniti. I ozbiljno su nas okupljali i govorili nam da mi moramo sada da se pripremimo i da ćemo sletiti na mesec. I da će svako od nas biti sigurno Selenik. Selenik je nešto u vezi meseca. I, čak je postala himna. Jer i Seleniti, i komponovana himna o Seleniti. I ja sam kao dečak od 10 godina, kao ovaj mali debeli, isto i ja, mali debeli, sam išao u pionirski grad. To je pored Beograda, pionirski grad u kome su boravili samo povlašćeni. I tu sam ja boravio i tu smo trenirali spuštanje na mesec. Oni su, bili smo neki pavilionima, oni su razapeli jednu sajlu, veliku, iznad jedne livade, i nas su oblačili u neke kao padobranske one, kao te, kako to zove, kombinezone ili nešto tako. I sa jednom, sa čekarkom, skačili u sajlu i puštali su u sajlu. I mi smo, ja se sećam kako se približava mesečeva površina užasnom brzinom. Znači, ja sam, kako da kažem, to sam potpuno zaboravio. Ne znam zašto nisam to sajlu. Ne znam, ne možeš svega da se setiš. I onda ima taj epilog, 50 godina kasnije sam išao nešto u filmski grad, to je ono filmski grad, pored Pavla Film. Išao sam kolima i prolazim pored Pionirskog grada i kažem, ajde vidim kako izađem sam. Parkiram kola, izađem u onim paviljonima da smo mi svi sedeli, tu su sad izbeglice bile, bednici, javni ljudi, a ona livada ne dirna. Znači, ista kao neka, 90 godina od ovela. Tako da, eto, to je, mislim, kraj. To je dobra priča, to si pričao o Politici, pa mnogi ne pamte, ali evo, ja sam teba posjetim i mislim da to je dobro. Završavam polako ovo, idući unazad sa, u stvari, prvom knjigom koja je, u stvari, nešto što po meni određuje sve ostalo i daje neka objašnjenja. Dakle, tvoja prva knjiga se zove Češka škola ne postoji, prvi put se pojavila 1990. godine, a je mi drugo izdanje iz 2009. ili 2010. Da, sa onim groznim koricama. Ove su bile zelene, prve, a ove su druge nikakve, ja sećam se, imam obe knjige. Zašto govorim da je to važna knjiga? Zato što, isto kao što i Crni talas, posle koga ste vi došli, vi ste u stvari kršteni, a da niste imali mnogo toga zajedničkog, osim što ste studirali na FAMU u Pragu. I ti si taj mit o češkoj školi i u samom naslovu i u knjizi na neki način demistifikovao. Odakle je došla potreba? Da li iz ove vizure ili iz nečeg drugog da napišeš tu knjigu? Pa to nije bila knjiga. U početku sam ja to objavio u nastavcima u književnim novinama. Moj drug sa fudbala, noću smo igrali fudbal, Mile Perišić, koji je među vremenu umro, je bio književni kritičar, on mi je rekao, ajde ti nešto da pišeš za nas. Ja sam rekao, šta da pišem? Pa nešto što... Ono šta vam se dešavalo u Pragu. I onda sam ja polako, ja nisam pre toga ništa objavio nikada. I onda sam vrlo pažljivo
dao mu taj prvi nastavak i on, njemu se to svidelo, on je bio lekturu i radio. I onda sam polako je to dobijalo tu formu, ne znam koliko je bilo nastavaka, i onda su ti nastavci skupljeni i objavljeni kao knjiga. Tako je to nastalo. Ja nisam stvarno, kako da kažem, imao nameru da se bavim književnošću. Nisam, to je slučajno tako ispalo, ali ponavljam, pričam o tome da sam ja mnogo pisao pre toga, literature. I onda je to ipak bila neka vrsta literature, jer to je bila tako ispovedna, poludokumentaristička, ima i tu, naravno, fikcije. Ima i literatura, ozbiljno, dajem kompliment, ali kaži mi, na taj deo koji se odnosi na fotografiju, prvi put kad se pojavila knjiga 1990. godine, kako su reagovali tvoje kolege? Ima tu fantastični neki priča o ljubavnim odnosima, o prevarama, ili one vrste, kako su, da ne pominjamo i jedan sad? Ja se sećam kad se pojavila knjiga da sam došao kod Điđe Karanovića, kod Rajka Grlića i rekao sam, možete me tužiti po zakonu štampe. Su bili zapanjeni da izlazi uopšte takva knjiga, sa njima na naslovnoj strani bila je fotografija. Jeste, fotografija. Postoji još ona kafana koja se skupljala? Postoji. Dobro. 8 sati sad će početi dozvanje. Ovo, ja moram nešto te pitam, potpuno privatno, sad si pojeno fudbal. Je li istinita priča, koji je naš zajednički prijatelj Radoslav Zelenović meni ispričao, da ste on, Zoran Simjanović i ti po strogim pravilima propratili Zvezdu 91. godine da dođe do trona Kupa šampiona. To su rituali, mislim. Jesu zaista bili takvi? Pa takvi su bili rituali, ne znam, recimo u polufinalu je Raletov sin išao na železničku stanicu da bi išao u Rijeku. I onda kada je došao finale smo rekli moraš da se vratiš i da ideš na železničku stanicu i ponovo da ideš u Rijeku zato što je to važan trenutak. Da, to mi je pričajan, to je to, da. Dobro, bio ovo Goran Marković, evo imamo još 5-6 minuta, ako neko želi nešto da pita naše gosta, stoji otvorena priča. Evo, ja bih te zamolila, da li znate nešto o Milanu Puziću? Rumcu, on je moj ujak. Stvarno? Da. Kako ne, znam Puzu. Je živ. Znao sam to još kod dete, jel? Je živ. Ko? Milan Puzu? Milan Puzu. Umro je pred 25 godina. Bili u kontaktu, sve kako sin nije otišao za Ameriku. Čovjek je umro, možda ima i 30 godina. Nema, nema. A Milan Puzu? A Milan Puzu. Viće, kada je umro? Prošlo veka. Znate, da nije možda Milan Puzić, ovaj scenarista. Ne, Milan Puzić. Igrao Fomlera, igrao sve. Uče. Ostaću vam sliku u mailu. Da. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam.